Predstavu Pljačka 3. maja sam gledao nekih 7-8 puta, jednom s namerom, drugi put slučajno. Znači, već se strašno. Čekajte čas, idemo opet. Predstavu sam gledao 2-3 puta. Pa jedno 4-5 puta. Pljačku 3. maja sam do sada odigradala 5 puta. Gledao sam još neke predstave odavde iz ovog pozorišta, ali ovo im je ono najbolje. Baš što se mene tiče. Ja mislim 6 ili 7 puta. Počeo od generalne probe. 2 puta na istoj lokaciji u našem akademskom pozorištu. Jednom na bubnju u onom lepom amfiteatru za maraton koji organizuje naše pozorište. Nadovezao bi se na priču oko prostora u kome se najčešće igraju predstave akademskog pozorišta, pa i ova Pljačka 3. maja. Šteta je što je prostor tulicni kolickije i moglo bi zaista da se nešto uradi da akademsko pozorište dobije ono što zaslužuje. Taj dan, taj famozni 3. maj, neću nikada zaboraviti. Ja sam Nikola Ivanović, imam 27 godina i u Pljačku 3. maja tumačim lik Mrkija. Ja se zovem Petar Ščepihin, imam 17 godina, član sam akademskog pozorišta od oktobra prošle godine. Ja sam Maleć. Zovem se Bratislav Prolović, imam 29 godina. Bavim se muzikom, glumom, amaterski. Moje ime je Mladen Mitić, dolazim iz sela Čeđine. Dakle, ja sam Milan Stamenković, 26,5 godina, znači ove godine 27. U ovom pozorištu sam od oktobra, evo. Ja sam Branislav Filipović i nikakve više generalije nisu neophodne, kao što je neophodno za velikana našeg pozorišta. Ja nisam glavna uloga, tačno. Zovem se Stojanović Milovan, završio sam medicinski fakultet i glumom sam se bavio 6 godina. Wow. Ja sam Marko Rašić, imam 27 godina, već dugi niz godina sam u akademskom pozorištu i u ovoj predstavi tumačim lika Rista. Ti si bre Derin. Meditiram na tu temu već zadnjih 20 godina. Možeš ti prvi da pričaš? Ajde kažem. Ja prvi da pričam. Pa ovako. Ja sam Milan Marković. I rođen sam u Nišu, 85. godine. Završio sam... Elektronika. Ajde ti, ja sam rekao da ću... Da, ja sam Milan Marković i završio sam Filozofski fakultet odsek psihologija. Rođen sam 13. februara 1985. godine.
To je bilo ukratko od meni. A u predstavi Pljačka 3. maja igram inspektora Gvozdena, što je glavna uloga, mislim, moram to da kažem. Njima kažem, njima. Prvi deo kako? Druži? Znate, ja sam došao na ideju da dođem u pozorište. I onda sam... Šta je to, čoveč? I onda sam se trudio da tu ideju, kako da kažem, ostvarim. Jer pozorište je ovde, a ja sam u Čečeni. Meni vjerno se vratim da kažem drugi prolaz. Kad sam vidio ovaj tekst, oni mi rekoše da otprilike taj lik Avrama, a on inače... Nastav. Umukni! Vi ste čuvar, vrlo nezgodan i nervozan čuvar, sve mu nešto smeta, sve mu nešto fali. I baš je bilo interesantno da tumačim taj lik, jer u stvari kad pogledate tog čovjeka, on u stvari postoji samo zato da bi se nervirao i samo zato da bi ga drugi nervirao. I to je bilo mnogo interesantno. Šta kažeš? Nećemo dobiti kombinaciju za otvaranje sepa, jeli? Tokom rada na predstavi, znači, pošto sam ja i Marko Račić smo zajedno pisali i režirali tekst, tako da na kraju je pao izbor na to da ja tumačim lik jednog od lopova, a Marko da tumači lik čuvara. To je poverljiva informacija. Pa ti nam onda kažeš u poverenju! Stvarno sam devica u horoskopu, to ovi što je pisao tekst Ninja nije imao pojma. Mi znamo da smo isto godište, on nije znao da sam devica u horoskopu i na kraju ja treba da kažem ono, pa jesam, to je da obeležimo štih devica. Znači ispada da sam baš ovo, da je pogodio moj horoskopski znak. Problem je bio naći pijanca za pljačku. Inspektore! Izvinite, inspektore. Ideja za ovu ulogu je pala Nidži i Raši jedne večeri ovdje u pozorištu. Daj da platimo! Valjda se njima dopalo kako ja držim čašu na toj žurci i kako stojim, nemam pojma, i kako izgledam zajedno sa tom čašom. Ovako, u prvi mah ja nisam htjela da učestvujem u ovoj predstavi. Ali sam uvijek gledao, mislim i dalje gledao, pošto sam gledao... I posle mi je bilo žao što sam odbio ulogu, ali što bi rekla naša bivša direktorka ovog pozorišta... Mene! Nikad neće izbaciti! Šta ostade od ovolikog inspektora? Eto, vidi kao čovjek bez namira. Nakon što su maskirane individue upale u banku, dogodilo se nešto što... Veljo, ugasi taj radio, ide mi na živce, odmah. Da, hvala, ako možeš... Ne, čekaj, možeš samo ovo tako. Dakle, kao što sam rekao, nakon ulaska maskiranih individua u banku, dogodilo se nešto... Šefe, mislim da je fiksnik! Hoćete molim da igram. Da, ne, hvala. I najbolje od svega je to što stalno update-uju, da se tako izrazim, te svoje replike nekim novim i aktuelnim stvarima, uz osvrt na kritiku reklama, društva generalno, što čini predstavu, pored toga što je komična, čini je i ozbiljnom donekle. A ono što je specifično za nju jeste što na jedan veoma dobar način kombinuje elemente britanskog, srpskog humora i takođe slapstick komedije. Pre svega pohvalila bih scenario jer je ostavio najjači utisak na mene, zato što je veoma originalan i dobro upakovan, da sam mislila da je to delo nekog profesionalca, a zapravo su radili amateri. Ajde, realno ništa nisam očekivao, nisam ni gledao ništa od Akanskog pozorišta pre toga, tako da mi je ova predstava bila baš interesantan uvod. Jedino što mislim da im treba je veća scena, iako je i ova mala jako lepa, slatka, intimna. I to je otprilike to.
prosto nisam ni očekivao nešto, a dobio sam nešto jako interesantno. Bilo je prepuno, onako, skoro zagušljivo u sali Akademskog pozorišta, sali, u učionici, u onoj prostoriji, šta je već. Jedino što je skučeno malo, ponekad je vrlo posećeno, pogotovo tako leti. I onda je vrućina. Da, to je generalno problem ovog akademskog pozorišta ovde. Najveći problem, možda i jedini. Što je prostor manji, ovo je kamerna scena, scena je mala, prima 50 ljudi zvanično. Nekad uspemo da uguramo 60 do 65 ljudi da sedne nekako. A što se tiče cena 100 kinte, to je to. Pogotovo što se sami finansiraju od toga, znači da je više, bilo bi okej. Pa pozorište je, kamen temeljac niške glumačke scene, kome možda su glumili možda najbitniji glumci ikada. Na ovim prostorima, naravno, jugoistočne Srbije, da. Što se tiče rada našeg pozorišta, u poslednje 3 godine je to stvarno doživjelo jedan preobražaj. Ups. Nagrada za ulogu, meni to generalno ništa posebno ne znači. To je samo jedan običan papir i, ne znam, to neko priznanje. Meni mnogo više znači aplauz. To je to. Taman za aplauz. Dobra gluma. Što se rada samog pozorišta tiče u globalu, ne znam, ali mogu samo da kažem da stvarno nisam imao priliku da radim sa manjim ljudima, tako da se snimanje ovog filma odužilo 4 puta duže nego što je prvobitno planirano. I ne znam, ovom prilikom bi mogao da im poručim da se stvarno nadam da... I to je to. For Christmas, a diamond ring, a Cadillac car, and everything. Love makes me treat you the way that I do. Gee, baby, ain't I good to you? Love makes me treat you the way that I do. Gee, baby, ain't I good to you? I zato mi improvizujemo.